Da vas pitam, pa vi, dobro, Vladan Vasić, ali vi ovde imate predstavnika gradske uprave, imate predsednika. Nažalost, to morate njih da pitate, pošto ja sam tu još par dana i ja ću da odem, ali oni će da ostanu. Ja stvarno sam... Anita Ignjatović. Ja sam je zvala telefonom, nije se javila pre nekoliko dana. Prvi dan kad je bilo. Da li je to služben telefon, pa se nije javila, ne znam. Znači, nije se javila. Tražit ćemo je. Ako možete da mi date njen broj telefona. Kuće pa meni... Zvaću ja kod... Vi ste me zvali. Da, zvaću ja pa ćete da mi date. Okej, ajde.